Znaš kako, naša deca sadašnja, mene to jako veseli jer vidim iz razgovora sa ljudima koji imaju deco sličnog uzrasta, oni su mnogo nekako otresitiji, samosvesniji nego mi. Ono, imam utisak da su emocionalno inteligentni, možda baš zato što su okruženi svom tom fikcijom koju oni gledaju, znaš, tim serijama, filmovima u kojima su jako do detalja objašnjeni razni odnosi. I spletke, i loši prijatelji, i promašene ljubavne veze, znaš, i zloupotreba narkotika. I onda oni nekako, šta znam, uviđaju to. Kroz tuđe. Ali drugo, znaš, ona isto, ja sam se oduševila, ti vidiš evoluciju, bukvalno u jednom kolenu, ti vidiš da su ova deca evoluirala u odnosu na nas i u pogledu odnosa prema suprotnom polu. Ja vidim da ona drugačije, dok bi se ja smorila, plakala i patila zbog neuzvraćene ljubavi, ona uzme pa se naljuti, pa kaže, ja sam jednom, znaš, baš jednom sam ja nešto kao bila tužna i razočarana zato što sam shvatila da od nekog mog ljubavnog odnosa ja očekujem više, a da taj partner nije spreman za više. Ne da više. Ne mogu nikog ja da teram da hoće da me voli više nego što me voli. Mislim, niti da me želi, da me, jednostavno, ne možeš nikog natjerati da on tebe hoće više nego što te on stvarno hoće. I to je poenta zrelosti. Znaš, ima žena koja jure, proganjaju muškarce ili muškaraca koja proganjaju žene. Ok, neki put je upornost potrebna, ali neki put ti vidiš da to je izlišno. Znači, neko ima limit i to je to. I ja sam smorila i kaže meni Laura, kaže, pa znaš, što si se smorila? Pa jedan, pa eto, kao rekao, shvatila sam, bla, bla, bla. Kao, pa eto, znaš, nije mi rekao odgovorio na tu poruku, razumem koliko ima sati, znaš, ako ti neko ne odgovori 5-6-7 sati neku poruku, znači taj nije zainteresovan, nema veze što smo mi prethodno u nekom dužem odnosu. Mislim, znaš, što to liči uopšte, znaš. Pa generacija palčića, svi smo konstantno na telefonu. A ona mi kaže, pa ti si se zato smorila, pa kažem, šta bi ti uradila na mom mestu? Sad ću malo psovati. Kaže, ja bi ga pozvala telefonom, znaš, i pitala bi ga, izvini, koja m ti glumiš? Znaš, ono da ne kažem sad to ružno reći, znaš te svi, znaš te. Pozvala bih ga, pitala, izvini, koja ima ti glumiš? Znači, dete, ja kažem, bravo, carice, pa da. Jer ti ako stvarno ih puštaš da se oni s tobom igraju, a da ti ne završavaju, znaš, nema ništa gluplje i toksičnije po svakoga od tog ignorisanja. To je psihičko zlostavljanje, da vam kažem. Žene ne znaju. To je psihičko zlostavljanje kad ti neko ignoriše komunikaciju. A vidim da mladi ljudi jako mnogo jedni drugi ignorišu. I ti čim uđeš s nekim u neku ljubavnu varijantu, tipa dopisivanje, ništa više, dopadanje, muvanje, dopisivanje. I taj neko odmah počinje sutradan da taktizira, kao pravi se da nije zainteresan. Pa čekajte ljudi, ali koga privlači odbijanje? Ja ne razumem, zašto bi mene privlačilo ako me ti ignorišeš? Pa to me odbija. Znaš, za koga je to privlačno tačno? Totalno su se izokrenule stvari. Pa valjda svako zainteresovan kad ti pokažeš da si zainteresovan. Nego valjda u nezrelim godinama ljudi se više lože na nešto što im je manje dostupno. Znaš, i meni je žao što vi morate kroz to da prođete. A jeste li vi prošli kroz to? Pa ne znam, da ti pravo kažem, i nisam. 20, 30? Pa jeste, tad je bilo, ali nije bilo toliko. I nije bilo bre ovoliko, znači aplikacija i Viber i WhatsApp i Instagram DM i sve da vidiš da li je neko video ili nije video. Znači ja kad vidim da neko ima ono obeleženo da ne znam da li je video poruku, najte molim vas, čim je neko to obeležio, izbegavajte ga. Mutna posla. Znači, zaista, koji si ti frajer, majke ti, pa ja imam da li si sinovala ili nisam sinovala. Što sam javna ličnost i što, znaš, ono, imam i poslovnu komunikaciju i privatnu. Koji si ti frajer života ti sa 30 godina i sa nula karijerom koji si se tek negde zaposlio i kupio kola i ložiš se da si neka zverka? E, upravo ovo nedostaje mlađim devojkama da ovako odgovore. Koja si ti života ti faca da ja ne znam da li si ti dobio poruku ili nisi dobio? Znaš, to me nervira i kod prijatelja. Mislim, to je psihičko zlostavljanje, bre. Da ti odbijaš komunikaciju, verujte mi, i roditelji, to se zna. Znači, to ignorisanje, to je poricanje tvog postojanja. To je i u starom Rimu i u staroj Grčkoj ekskomunikacija, kada te proteraju iz zajednice. Ili kada te roditelji, to je bilo najgore. Ovo je stvarno jedna vrsta privremenog proterivanja. Što ti mene proteruješ i živo? Pa zašto? A rekao si da ti se sviđam. A hoćeš sa mnom seks, hoćeš sa mnom svašta. Pa ne razumem, što me onda ignorišeš ako sve to hoćeš? Kakav je to magnet, majke ti, što bi ja s tobom imala bilo što ako ti mene ignorišeš? Jel' tako? Mogu samo se ljutim na tebe. Da, možeš da mi praviš tu neku nelagodnost u glavi, da me teraš da mislim na tebe, iako ja to ne želim. Ali to me stvarno neće privući. Naprotiv, pa to će da me odbije.
Znaš, ali to su vaše igre koje vi sad morate da proživljavate. Nažalost. Međutim, svako zaista treba se zauzme za sebe. I zato je važno da ti znaš ko si. Jer ako ti znaš da si ti super, ako ti radiš na sebi da budeš još bolja, čitaš, gledaš sadržaje koji te interesuju, dobre serije, dobre filmove, završavaš neke škole, usavršavaš se u nekoj karijeri, bilo da možda to nije sa fakultetom, možda je da si šminker dobar ili da si ne znam šta, kozmetičarka, gradiš neki svoj put, paziš šta jedeš da bi bila lepa, vitka, ideš, plivaš, džogiraš, voziš rolere, super izgledaš. Pa što bi ti sad pustila da tebi neko ruši samopouzdanje? Ti znaš ko si, uvek moraš znati ko si. Možda u nekoj fazi nisi toliko dobra koliko želiš da postaneš. Ali postani. Razumeš? Ne čekaj da ti onaj drugi da odobrenje. Da te on validira, da kaže da, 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 ti si super. Jer on će možda, zato što je nesamopouzdan, da te ubeđuje da nisi dobra. Jer danas je najveća muka svih ljudi što misle da nisu dovoljno. Ne ovde, svuda, gledajte savremene serije. Najveća muka je ljudi misle svako se boji da nije dovoljno. Znači, nije dovoljno privlačan, lep, imućan, mršav, seksualan, da mu nije dovoljno dobar ljubavnik, da mu nije dovoljno dobar polni organ. Sve, sve ništa. Razumeš? Najveći broj ljudi polazi, nažalost, od toga da nisu dovoljno i to je prepreka u svim odnosima. Prvo u samopouzdanju. Pa koga briga, nije važno. Znači, znaš, kako ti kažem, ako ti imaš ljubav, to je besplatan resurs. A to je ono sa čim ljudi najviše trguju. Znaš, uvek odmah kreće, neće niko nikoga da voli, odmah kreće da uskraćuje ljubav. Čim se malo opusti, eto, to je ono što ti pričala. Evo meni kao, sinovala sam. Da, sin. Evo, sinovala sam. Offline.